Već posle prvih kadrova bilo je jasno da je u pitanju umetnički i društveno relevantan projekat dostojan javnog servisa. Čekali smo na njega dugo, možda i predugo, ali sudeći po reakcijama, čekanje je urodilo temeljnim, serioznim i sveobuhvatnim pristupom adaptaciji najvećeg literarnog brenda Novog Sada, televizijskom serijom koja će obeležiti koliko epohu u kojoj govori, toliko i vreme u kome je nastala. Ja sam zaista oduševljen i svime, znači i scenarijom i glumom, svim detaljima, prikazom vremena o kome je rađeno. Muzika je izuzetna, impresivna. Mislim, više puta sam čak i zaplakao. Mislim, zaista je urađeno vrlo, vrlo dobro. I jako sam zadovoljen, jedva čekam nastavke da gledam. Imam jednu vrstu uzbuđenja koju mislim da nosimo svi posle ovoga i ne bih želeo da upadnem u zamku, da dajem odgovore ponešen na onim što osjećam i što vidim u ljudima. Tako da, pre svega mislim da treba serija da zaživi, da vidimo kako će zapravo gledalci da odgovore na nju i da izreaguju, i ako to bude to ono što očekujemo, onda s tim ohrabrenjem nadam se da ćemo imati snage da otvorimo neke nove projekte. Defile glumačke ekipe i autora ovog kapitalnog poduhvata za vojvođansku kulturu trajao je koliko i aplauz koji usledio posle 50 minuta koncentrisane pažnje. Bio je to najveći kompliment autorskoj ekipi, ali i podršci na koju je naišla u našoj kući. Iskreno oduševljena sam. Mislim da smo stvarno uradili veliku stvar. Ovo je veliki projekat i eto, mislim da smo svi po komentarima da smo svi zadovoljni, što je jako bitno. Koliko ja znam, koliko ja pratim, mislim, zadnjih 25 godina nema ništa slično. Tako da mislim da je ovo pobjeda RTV-a, mislim, pobjeda i ogromna hrabrost. Muzika i hrabrost na jednom tempu koji pripada Vojvodini, gde se ne srlja sa brzim, kratkim kadrovima, sa nekom ishitrenošću. Drago mi je da su išli tom linijom da, kako kažem, budu dosledni i da imaju hrabrosti da budu spori. Prvu epizodu serije Vere i zavere po Aleksandru Tišmi možete pogledati u nedelju 13. marta od 21 sat na prvom kanalu Radio Televizije Vojvodine.